Ujebote, bravo, treći bonus, bravo. Bravo. Da li je ovo moguće? Da li je ovo moguće? I sad najmanje dobio. Ajde, lepati, molim te. Molim te, progresivni map quest. Ne, samo pravi speaker da vidim pol. Bravo, bre! Bravo, bre! Bravo, bravo! Jebote, ali je došlo, a? E, kako se siđe pozadina, ali dobra pozadina. Možda stavim neko svetlo ovdje, kao iza, da bude gas. Meni je cool, brate, pozadinica. Vidjet da mogu da upalim neke svetiljke ispred. Da još začinim, brate. Meni je ovako dobra pozadina, interesantno. Fina, lepa. O, jedvi spaja celu tablu na NX. Po ono 10x da je spojilo, bilo bi 1100 eura, brate. Nema majko, milo. Gledaj šta radi John sada. Dobro. Ej, molim te! Bravo, bre, bravo, bravo! Bravo, bravo! Tebra, 2000 evra, baj, imamo retrigger, 24x, burez. GG, iskreno. Iskreno, GG te, bra. Bravo, bravo, bravo! Aj sad samo spajajte, bra. Ne mora u stvari sad, može poslije 10x da spaja. Poslije se 10x ne krene da spaja. I ja se neću žaliti ni malo, te bra, bravo, bravo. Bravo, ajde, John Sara, ispoštuj me, brate, kao što umeš. John Sara me često ispoštao, sad može krenja spaja, ajde. Od 12x, može sad, brate. Ajde, što god sad spoje ludilo. GG, sranje, 200 evra, ajde još. Još, mora nešto jako. Nešto jako, John Sara, ljubim te. 15x. Ja, ovo je lova, brate, ovo je 300 evra. 380, majko mila, molim te, spoj nešto ludački. Joj! Uprepade me, prepao me John Sara, izvinite. Ajde, nemoj te, bra. John Sara uspoji. John Sara uspoji. Ajde! Ja, dva reda sam. Zaista je bilo wild u drugu, brate, gledaj pare. Zaista je bio wild treći, četvrti red. Zaista je bio wild treći, četvrti red, da je išao do kraja. Ajde još, još. Bravo, bravo, bravo! Jaj! Jaj, nekako broji! Kakako broji! Hvala, kurcu, više jebote do kraja s mojom nosom, jaj! Jaj, baš ne vidi, jaj! Jaj, hvala Bogu, tebra, brate, da mi se sreća, jebote. Au, brate. Haha, gledaj ovo. Pa koliko je ovo para? 20. Ja. Ja mislim da je namješteno. Brate, samo zamisli. Brate, ako ga pogodim, da 40.000 evra. Kolega da napravi bonus hand sutra. Upravo si. Zajebam se, bre, ne bi nikad to uradio. Ali ste vidjeli kako sam bacio još par spinova, čisto ono, kad se završilo... Isto ovako je bilo, tebra.